Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad sednice Šestog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u Jedanaestom sazivu.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 74 narodna poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 87 narodnih poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju sledeći narodni poslanici: Stefana Miladinović, Milosav Petronijević, Žarko Obradović, Nataša Mihajlović Vacić, Vojislav Vujić, Marija Jevđić, Đorđe Kosanić, Jelena Vujić Obradović. Nastavljamo pretres u pojedinostima o prvoj tački dnevnog reda, predlogu zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu. Saglasno članu 90. stavu 1. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da su povodom pretresa u pojedinostima o prvoj tački dnevnog reda, predlogu zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljini, pozvani da sednici prisustvuje guverner Narodne banke, dr. Jorgovanka Tabaković sa saradnicima. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Dubravko Bojić. Da li neko želi reč? Kolega Bojić, izvolite. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, evo već treći dan raspravljamo o amandmanima na samo 4 člana jednog zakona, što smatram da je klasična opstrukcija. Opstrukciju su ovaj parlament uselili poslanici s naše desne strane, koji danas nema u sali, podnošenjem stotina i stotina jednoličnih i besmislenih amandmana, kao i desetinama predloga za utvrđivanje dnevnog reda, tako da bi ceo jedan dan utvrđivali dnevni red ovih sednica. Na opstrukciju poslanici vladajuće koalicije su odgovorili opstrukcijom, tako što su počeli podnositi stotine i stotine amandmana na predloge zakona koje predlaže vlada, koju su oni birali, u ovom slučaju na predloge zakona koje je predložila Narodna banka Srbije. Gospodo iz vladajuće koalicije, vi ste najodgovorniji za stanje u ovom domu. Izmenite poslovnik, uozbiljite rad ovog parlamenta. Srpska radikalna stranka kritikuje sve ono što nije dobro na jedan konstruktivan način, a prihvata sve što je pozitivno i što je u duhu i za korist našeg naroda, nezavisno sa koje strane ono dolazilo. Nastojimo da budemo maksimalno posvećeni radu ovoga doma i onog zbog čega smo birani. Koristit ću priliku da izrazim svoje zadovoljstvo jučerašnjom posetom i govorom gospodina Andreja Danka, predsednika parlamenta Republike Slovačke, koji je zaista nadahnuto i sa emocijom pozitivno govorio o srpskom narodu, za razliku od nekih poslanika koji se tada nisu prijatno osjećali. Hvala vam. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Božidar Delić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Ljiljana Mihajlović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Marina Ristić. Da li neko želi reč? Koleginica Ristić, izvolite. Hvala. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, očigledno je da ovaj predlog zakona, koji je sklepan na jedno 10 strana u 29 tačaka, nije tu zbog našeg seljaka, našeg malog privrednika ili fizičkog lica sa Stare planine, koji ne samo što bi morali da imaju računar i internet, već i čitač lične karte i kompletan softver za njega. Ja verujem da retko ko od vas zna kako se instalira taj softver, jako je komplikovano. Jer mora da se ode na sajt MUP-a, pa se tamo pronađe stavka gde su ti programi, pa ima verzije za 32-bitni, verzije za 64-bitne sisteme, pa posebne programe za lične karte izdate do avgusta 2014. pa poseban za one posle toga, pa on
onda, kad se to instalira, taj middleware, onda treba da se instalira odgovarajući program Čelik, pa ako on ne radi, instalira se Visual C++, pa Adobe Signer, a ako neko slučajno ima XP, ima neka treća procedura. Hajde da se ne lažemo više. Direktiva Evropske unije datira još iz 2002. godine. Nameće se logično pitanje, zašto sada, zašto po hitnom postupku, na vanrednoj sednici? Kome je to odjednom hitno i zbog čega? Nije tajna da se godišnje iz Srbije iznose milioni dolara i to preko platnih kartica, preko fingiranih ugovora, nekih burazerskih odnosa. Koji su to kanali pranja iznošenja novca iz zemlje sada zatvoreni, pa je potrebno pronaći nov? Ovaj zakon, ovako šturo napisan i kojim se lako može manipulisati, otvara put da se ove nezakonite radnje legalizuju. Ja sad ne mogu u ovom kontekstu da spomenem Ehu Omerovića, nije on još uvek na tom nivou, ipak je on samo sitan lopov. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Petar Jojić. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Momčilo Mandić. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Vesna Nikolić Vukajlović. Da li neko želi reč? Izvolite, koleginice. Hvala. Narodna banka Srbije, na čelu sa guvernerom, naravno, da upravlja našom kasom i upravlja tokovima novca u ovoj zemlji. E sad, samo malo da pojasnimo građanima odakle je taj novac. Da građani znaju da je to naš novac, da je to novac od čega? Od poreza na dodatu vrednost, znači svakodnevno ono što kupimo, od 1000 dinara, ako kupimo 1000 dinara, 200 dinara smo odmah ubacili u tu našu zajedničku kasu, je li tako? Jeste. Onda od akciza, to znamo da, na primjer, je nama sada litar goriva isto koliko i 10 kg žita. Isto tako znamo da ne možemo da odemo do naše livade, njive i tako dalje, samo da odemo, a kamoli da nešto privredimo na njoj, jer moramo državi kroz te akcize mnogo da platimo. Koliko građani su uskraćeni zbog cene goriva, to će vam reći sada kada počnu ovi protesti. Zatim, od svih naših stegnutih kajševa na koje je vlada insistirala sve ovo vreme, da se stegnu kajševi, da se uradi nešto u korist države, u korist Srbije, u korist naroda, mi smo to kao građani poslušali, stegli smo te kajševe, pokušali smo da izvučemo zemlju, ali izgleda da to samo tako predsednik države misli da to tako njemu funkcioniše, dok njegovi saradnici izgleda da mu daju lažne cifre i čovek kad izađe i govori sa optimizmom, izgleda jako smešno, što to nije lepo. Zašto to radite čoveku koji vas je doveo na vlast? Druga stvar, najbitnije takse, od čega se puni državni budžet i državna kasa? Od taksi. A koje su to takse? To su sve takse na svaki papir koji mi danas negde odemo sa njim u opštinu, u poštu, ovde, onda i tako dalje. A te takse su najžešće kod izvršitelja. A ko su ti izvršitelji? Pa to su oni legalni uterivači dugova koje ste vi, da bi došli do Evropske unije, morali da uvedite kao redovnu i normalnu instituciju. E sada, kada građanin bude dužan javnom preduzeću, a to javno preduzeće je u stalnom dugu, a taj stalni dug javnog preduzeća opet se preliva iz državne kase. Znači, državna kasa je uvek ta rezervna kasa za sve dugove u tim javnim preduzećima. Šta onda mi radimo? Mi samo finansiramo, dajemo, ubacujemo, a za uzvrat ne dobijamo ništa kao građani. O tome se moramo porazmisliti svi zajedno. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandra Belačić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Ljubiša Stojmirović. Da li neko želi reč? Kolega Stojmirović, izvoli. Hvala. Poštovane koleginice i kolege, pa digitalizacija i elektronsko plaćanje su savremene tekovine i bez obzira koliko je ko konzervativan, mora to da bude svestan da to moramo da prihvatimo, da je na kraju krajeva to budućnost i
svako od nas će to na svojim primerima da oseti koliko ima boljitka, a koliko je možda bilo bolje način plaćanja, koliko je bio bolji ranije. E sad, ovakav način plaćanja bi trebao da donese boljitak sveukupnom društvu, odnosno da utiče na blagostanje svakog od građana jedne zemlje, pa i takav slučaj kod nas u Srbiji. I samim tim, ja sam ovako malo nešto razmišljao, tu bi bila jedna mogućnost i da se poveća taj bruto društveni proizvod, odnosno bruto društveni proizvod po glavi stanovnika. Međutim, nađem u teoriji, a i u praksi današnjoj, da mnogi osporavaju tu veličinu kao nešto što nam pokazuje jednu objektivnu sliku života stanovništva u pojedinim zemljama, pa tako i kod nas. I onda dođem do jednog podatka, kaže, 8 najbogatijih ljudi na svetu imaju više materijalnih bogatstva nego 3 milijarde i 600 miliona najsiromašnijih. I onda razmišljam, pa u pravu su možda ovi koji osporavaju taj bruto društveni proizvod, jer ako podelite te veličine, dobijete lažnu sliku, a lažna slika će nam pokazati da oni koji su, nažalost, mnogo siromašni, prikazuju se u nekom boljem obliku, prikazuju se u obliku koji faktički zamagljuje bogatstvo određenog malog broja ljudi. I da ne bi ja sad sve vas ovde zamarao, meni je ovo prilika da zamolim guvernera Narodne banke da mi ukaže čas da dođem jedan put kod nje i da mi ona malo objasni nešto vezano oko ove teorije koju sam ja sada iznosio. Biće mi zadovoljstvo. Hvala. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Maja Mačužić-Puzić. Da li neko želi reč? Koleginica Mačužić-Puzić. Zahvaljujem gospodine predsedavajući, poštovana gospođo Tabaković sa saradnicima. Na početku bih da pohvalim zaista ovaj zakon o kome danas diskutujemo i na koji sam podnela amandman kako bih ukazala na značaj ovog zakona i predmeta uređenja ovog zakona za međunarodnu saradnju i međunarodno poslovanje. Donošenjem ovih zakona, ali i ostalih zakona koje smo doneli za vreme vašeg mandata, gospođo Tabaković, a kojima se bliže i bolje uređuje sistem elektronskog poslovanja, mnogo smo uradili za međunarodnu saradnju i međunarodno poslovanje. Donošenjem ovih zakona ne samo da ćemo Srbiju približiti zemljama razvijenog sveta, već će se pojednostaviti i olakšati i poslovanje u zemlji, pojeftiniti ga i, što je možda najvažnije, uvesti poslovanje u legalne tokove i na mnogo efikasniji način se boriti protiv sive ekonomije. Nije, gospođo Tabaković, niko sprečavao ni vaše prethodnike, ni prethodne vlade da urede sistem elektronskog poslovanja, ali to očigledno njih nije zanimalo. Njima je čak odgovaralo da postoji prostor za spekulacije i manipulacije, pa je tako za vreme njihovog mandata siva ekonomija i korupcija cvetala. I oni su se savršeno snalazili u takvom ambijentu, jer su oni uživali i radili, bogatili se loveći u mutu. Dalji razvoj elektronskog poslovanja znači će u buduće rast i razvoj svih segmenata društva, jer će i građani i privreda štedeti mnogo više i vremena i novca u krajnjoj instanci na poslovanje i na trgovanje. Građani će sada moći ne samo da kvalitetnije koriste svoje vreme, već će bezgotovinski sistem plaćanja, nadam se, postati standard za Srbiju. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Ivan Manojlović. Da li neko želi reč? Kolega Manojlović, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Pa, u okviru ovog amandmana hteo sam samo da kažem da zahvaljujući reformama koje je pokrenuo gospodin Aleksandar Vučić od 2012. godine, Narodna banka Srbije pokazala je na svaki mogući način da učestvuje aktivno u tim reformama. Pa je tako u toku 2015. godine usvojeni zakon o platnim uslugama koji je doprinio, to je stvorio pravni osnov za formiranje još dve nove
kategorije pružaoca platnih usluga, a to su institucija elektronskog novca i platnih institucija. Takođe, Narodna banka Srbije je u toku 2017. godine otpočela sa jednim novim projektom, a to je uvođenje takozvanog instant platnog sistema koji podrazumeva takozvane QR kodove, znatno olakša način u korišćenju, to je bit će dostupan 24 sata korisnicima platnog sistema. Čuli smo ovde u toku rasprave od kolega da će biti nekim ljudima možda teško, neizvodljivo da se edukuju. Upravo ovaj zakon će da doprinese tome da ljudi shvate potrebu praćenja savremenih tokova društva, informatičkog sistema, a oni koji nisu spremni u najvećem broju slučajeva neće biti ni nužno za njih, jer zakon ne uslovljava, već pruža mogućnost ljudima da primene nove savremene informacione sisteme. Takođe, juče u toku rasprave, gospođo Tabaković, čuli smo i od nekih poslanika opozicije iznete primedbe da oni eto ne raspolažu nekim izvodima banaka koje postoje u Republici Srbiji, a to pokazuje da će oni zaista teško da primene ovaj elektronski sistem, jer imaju nizak nivo očigledno obučenosti u korišćenju informatičkih sistema, jer na web stranici Narodne banke Srbije postoje dostupni podaci izuzetno transparenti o svim bankama koje postoju na području Republike Srbije. Hvala vam puno i nadam se da ćete nas obradovati sa nekim novim boljim predlozima. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Darko Laketić. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Petković. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Olivera Ognjanović. Da li neko želi reč? Koleginice Ognjanović, izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući, uvažena guvernerko. Članom 4. uređuje se primena ovog zakona, a predložila sam amandman koji ukazuje da realizacija ugovora na daljinu obezbeđuje sveukupni razvoj Republike Srbije. Jer svaki zaključeni finansijski ugovor kao rezultat donosi povećanje finansijske stabilnosti korisnika ili investiciju koja kroz realizaciju željenog projekta doprinosi razvoju privrede. Realizacija ugovaranja na daljinu donosi nam smanjenje troškova prilikom poslovanja, dodatnu zaštitu korisnika finansijskih usluga, povećanje konkurentnosti među davaocima usluga, razvoj tržišta platnih usluga, tehnološki razvoj i unapređenje poslovnog ambijenta. Mi danas imamo stabilan kurs dinara, a samo u aprilu ove godine neto devizne rezerve su uvećene na 165 miliona evra i prioriteti Narodne banke Srbije su i dalje održivost cenovne i finansijske stabilnosti. Najbitnije za građane je da su kamatne stope na dinarske kredite konstantno u padu, čime je podstaknuta kreditna aktivnost. Narodna banka Srbije je u proteklih 6 godina u saradnji sa vladom radila na ostvarenju svih zacrtanih ciljeva ekonomskog programa dogovorenog sa MMF-om, sprovođenjem strukturnih reformi unapređen je ekonomski rast i izvozni potencijal. Srbija je sada zemlja u kojoj se sve više ulaže dugoročno i u kojoj se državna imovina ne prodaje u bescenje. Srbija je zemlja u kojoj povećavamo investiranje i širimo poslovanje, što doprinosi finansijskoj stabilnosti i sveukupnom razvoju Republike Srbije. Hvala. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Vera Jovanović. Da li neko želi reč? Kolega Karić, vi ste u sistemu, a poslanička grupa nema više vremena. Nemate osnov da dobijete reč. Žao mi. Reč ima podnosilac amandmana, koleginica Vera Jovanović. Poštovani predsedavajući, poštovana guvernerko sa saradnicima, poštovani kolege poslanici, građani Srbije. Moj 4. amandman se odnosi na to da realizacijom ugovora na daljinu obezbedi sveukupan razvoj i rast privrede Srbije. Njegovom primenom je opravdano očekivati da će predložena rešenja pozitivno uticati na korisnike finansijskih usluga i na pružaoce finansijskih usluga. Korisnici finansijskih usluga osetit će pozitivan uticaj kroz širu dostupnost finansijskih usluga i veći izbor između postojećih pružalaca finansijskih usluga na tržištu kako bi mogli da odaberu najpovoljniju finansijsku uslugu koja njima odgovara. Pružaocima finansijskih usluga daje se dodatni podsticaj da u pravno
izvesnijem okruženju oglašavaju finansijske usluge na daljinu i na taj način zaključuju ugovore sa korisnicima kada su međusobna prava i obaveze detaljno uređeni i razgraničeni za preduzetnike, za sva privredna društva. Bila ona mala, srednja ili velika, odredbe koje omogućavaju zaključenje ugovora do određene vrednosti u elektronskom obliku i bez kvalifikovanog elektronskog potpisa koji koristi klijent. Zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu neće neposredno dovesti do stvaranja novih privrednih subjekata na tržištu, ali on može posredno podržati rad privrednih subjekata i rast čije i se poslovanje odnosi na sredstva komunikacije na daljinu, kao što su razvoj aplikativnih rešenja, softvera, informacionih tehnologija uopšte. Zbog svega gore navedenog, zakon bi trebalo da doprinese pospešivanju tržišne konkurencije, s obzirom da omogućava širu primenu sredstava komunikacije na daljinu, a time i pristup svim potencijalnim klijentima pod jednakim uslovima za sve pružaoce platnih usluga na teritoriji Republike Srbije. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Veroljub Matić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Tanja Tomašević Damnjanović. Da li neko želi reč? Koleginica Tomašević Damnjanović, izvolite. Hvala poštovani predsedavajući, poštovana guvernerko sa saradnicima, kolegi i koleginice narodni poslanici. O svim ovim predlozima zakona vođena je ozbiljna i kompetentna javna rasprava. Uzeti su u obzir dobri primeri iz međunarodne prakse, kao i pravila koje se trenutno primenjuju u Evropskoj uniji, ali uzimajući u obzir domaće tržište. Predložene rešenje u zakonu o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu pozitivno će uticati i na korisnike finansijskih usluga i na pružaoce finansijskih usluga. Korisnici finansijskih usluga osetit će pozitivan uticaj kroz širu dostupnost finansijskih usluga i veći izbor između postojećih pružalaca finansijskih usluga na tržištu, kako bi mogli da odaberu najpovoljniju finansijsku uslugu koja odgovara njihovim potrebama. Pružaocima finansijskih usluga daje se dodatni podsticaj da u pravno izvesnijem okruženju oglašavaju finansijske usluge na daljinu i na taj način zaključuju ugovore sa korisnicima kada su međusobna prava i obaveze detaljno uređeni i razgraničeni. Amandmanom kojim sam podnela na član 4 dodatno se definiše realizacija ugovora na daljinu i ja vas pozivam da u danu za glasanje podržimo ovaj predlog zakona i sve predloge koji su danas pred nama na dnevnom redu. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Studenka Kovačević. Da li neko želi reč? Koleginice Kovačević, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana guvernerko, obzirom na činjenicu da se digitalizacija najbrže razvija u finansijskom sektoru i da će broj korisnika nakon usvajanja ovih zakona o zaštiti biti znatno veći, načinjen je i prvi korak koji vodi ka elektronskoj registraciji privrednih subjekata. Ja često govorim o mikro, malim i srednjim preduzećima jer su upravo ta preduzeća zamajac razvoja domaće privrede. Vlada Srbije je pokrenula projekat koji se zove e-papir sa ciljem da do 2021. godine uspostavi jedinstveni registar procedura u cilju optimizacije i mogućnosti da privrednici elektronskim pristupom prođu kroz različite procedure neophodne za poslovanje. Digitalizacija administracionih postupaka štedi vreme i novac privredi, a državnoj upravi takođe umanjuje i vreme i novac, a ujedno smanjuje i mogućnost korupcije. Upravo mala i srednja preduzeća koja nemaju pravne timove su osetljiva na administraciju. Sve ono za što je bilo potrebno da se odlazi na šalter, odnosno dozvole, saglasnosti, druga akta, biće digitalizovano i javno dostupno. Naime, pokrenut je portal e-papir koji omogućava da privrednici daju svoje mišljenje o tome koje im administrativne procedure ili postupci najviše opterećuju poslovanje uz predloge koje bi od njih trebalo unaprediti, pojednostaviti ili ukinuti. Jednostavnim popunjavanjem upitnika na ovom portalu možete iskazati svoje mišljenje i sugestije. Cilj je da se u svakom smislu, pa i administrativno, olakša poslovanje. Kao što sam već isticala, država stvara uslove i okruženje koje je pogodno da se uđe u tržišnu trku, a uz podsticaje koje daje mogu se realizovati dobre ideje za pokretanje privatnog posla. Hvala.
Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik dr. Svetlana Nikolić Pavlović. Da li neko želi reč? Izvolite, koleginice Pavlović. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovana guvernerko Tabaković sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani. Među najznačajnijim novinama ovog predloga zakona izdvaja se sledeće. Dostavljanje jasnih i relevantnih informacija u predugovornoj fazi i pri oglašavanju, pri čemu je teret dokazivanja da su dostavljene tražene informacije na finansijskoj instituciji. Pravo korisnika da odustane od ugovora u roku od 14 dana, osim ako nije reč o ugovorima na berzi ili ugovora čija se vrednost često i brzo menja. Pravo korisnika da raskine ugovor bez troškova kao finansijska institucija kada ona prekrši odredbe ovog zakona. Ništavost odredaba ugovora kojim se korisnik odriče prava koja su mu data ovim zakonom. Da bi se sprečilo agresivno reklamiranje automatskim slanjem elektronske pošte ili na drugi sličan način, kada korisnik to ne želi, predviđeno je da takav vid komunikacije je moguć samo ako je korisnik prethodno izričito pristao na takvu komunikaciju. Pored toga, prepreka za elektronsko zaključivanje ugovora bio je i zahtev da korisnik ima kvalifikovani elektronski potpis kada se traži pismena forma. Ovim zakonom se taj problem prevazilazi tako što se ovaj potpis traži samo za finansijsku instituciju, dok će korisnik moći da koristi za davanje saglasnosti i postojeće metode za plaćanje preko aplikacije elektronskog i mobilnog bankarstva. Svi ovi pozitivni predlozi, kao i monetarna i finansijska sigurnost, doprinose daljem razvoju Republike Srbije, stvaraju uslove za dalje ulaganje u zdravstvo, zdravstvene ustanove, kadrove i obezbeđuju viši i kvalitetniji nivo Hvala. Pruženja zdravstvenih usluga. Zahvaljujem. Hvala lepo. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Veroljub Arsić. Izvolite, kolega Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana gospođo Tabaković, evo već završava se rasprava i u pojedinostima u vezi ovoga predloga zakona. I ono što karakteriše ovu raspravu jeste da je jedan broj narodnih poslanika sasvim legitimno izjavio da neće da glasi da podrže ovaj zakon, što je njihovo legitimno pravo. Ali ono što me iznenađuje kod poslanika bivšeg režima, a to je da su oni se o svemu pričali, samo ne o zakonu. Pričali su o inflaciji, pričali su o deviznim rezervama, pričali su o vašoj plati, pričali su o ko zna sve čemu. Neki poslanici, doduše ne iz bivšeg režima, ali duboko sarađuju sa njima, pričali su čak i o vašoj frizuri, ali niko od njih nije rekao ni jednu jedinu reč o zakonu. Da ima i najmanju slabu tačku, da zakon ne valja u jednom jedinom zarezu, oni bi to pronašli i kritikovali. Sva ova diskusija samo potvrđuje da je Narodna banka kao predlagač vodila računa o korisnicima finansijskih usluga. Prilikom pisanja ovog zakona i prilikom, kao i prilikom svih izmena i dopuna zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga od 2012. godine na ovamo. Tako da mi u Srpskoj naprednoj stranci nemamo nikakvu dilemu. Zakon je odličan i podržat ćemo ga u danu za glasanje. Hvala kolega Arsiću. Na član 4. amandman je podnela narodni... Izvinjavam se, Vjerica Radeta, povreda Poslovnika. Zate nego po amandmanu. Po amandmanu, dobro, izvolite. Šta ti je? Po amandmanu, izvinite. Naravno da ovaj amandman koji je trenutno na dnevnom redu ne treba da se usvoji ili, s obzirom da je podnet od strane skupštinske većine, trebalo bi da je guverner usvojila sve one amandmane koji su do sada prošli i koji su podneti, pa da vidimo na šta bi onda taj predlog zakona sa tim amandmanima kao zakon ličio. Dakle, poslanici, kažu kolege iz vladajuće koalicije, poslanici nisu rekli ni jednu negativnu reč o konkretnom predlogu zakona, ali ni poslanici vlasti nisu rekli ni jedno pozitivno slovo o predlogu zakona. Uopšteno da,
ali niko ni o jednom članu nije rekao šta je to, koja je to dobrobit i tako dalje. Mi smo, juče je ovde bilo reči i o raznim situacijama sada aktuelnim, između ostalog štrajku tih naših građana koji imaju tu zaista tešku situaciju jer su uzeli kredite u švajcarskim francima i to jeste veliki problem, ali mi srpski radikali nikada nismo koristili nečiju nesreću ni bilo kakve štrajkove da bi se mi tu stavili kao neko ko će izlaskom na ulicu navodno samo tim ljudima pomoći. Mi se brinemo istinski i očekivali smo od guvernera Narodne banke, s obzirom da je ona, kako sama kaže, otprilike najbolji guverner na svetu i bližoj okolini, da ona nađe rešenje za taj problem, jer zaista je strašno da jedino u Srbiji taj problem nije rešen. Zašto to danas govorim? Zato što neće biti rešen problem na način kako je to juče obećano, a pogotovo je mnogo zabrinjavajuće da sudovi juče kažu da bi se zaustavili štrajk, rešit će oni sve predmete do decembra ili kad su rekli. A zašto to nisu do sada uradili? Kakva je to komunikacija sudova sa izvršnom vlašću? Da li je moguće da sudovi rade određene predmete zato što neko štrajkuje protiv vlade i guvernera, pa onda iz vlade dobiju nalog, izađite i recite, vi ćete to kroz sudske predmete da rešite. Vrlo opasno rešenje, vrlo opasno, i ne znam zašto, ne znam čime se hvalite kad o tome govorite. Ali nažalost, neka znaju ti građani koji su juče štrajkovali da im to neće biti ni na taj način rešeno. I evo, videli ste danas i od juče je ta vest da postoji predlog Albanskog nacionalnog saveta da srpska deca u Preševu, odnosno da sva deca u Preševu u udžbenicima imaju da uče autobiografiju Hillary Clinton, i mi sad ovde u parlamentu imamo ozbiljan problem zato što je na čelu saveta za nacionalne manjine Meho Omerović, koji je već široko poznat po tome što je krao na aerodromu u Frankfurtu, i mi sad nismo u situaciji da se sazove taj odbor i da se o tom problemu ozbiljno porazgovara. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Ivana Nikolić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Ivana Nikolić. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Uvažena gospođo Tabaković sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, podnetim amandmanom se još jednom ukazuje na važnost realizacije ugovora na daljinu. Da bi se ugovor realizovao na adekvatan način, svi činioci u sistemu treba da budu stručni, da odgovorno rade, da marljivo rade, i ovo treba da bude slika svakog sistema. I na takav način se pristupa rešavanju problema i odgovora na poverenje građana Republike Srbije koje su ukazali Srpskoj naprednoj stranci, što svojim rezultatima rada apsolutno govore na prvom mestu predsednik Republike Srbije, vlada Republike Srbije i svakako Narodna banka Srbije. A o njihovom delovanju, sprovodeći politiku na jasno definisan način, sa jasno definisanim ciljem i delujući kao koordinisana celina, govore rezultati koji opisuju rast, razvoj i beleženje Republike Srbije na sve već boljoj poziciji na svetski priznatim listama. Kada se ukazuje na važnost realizacije ugovora na daljinu, želim dodatno da ukažem na to, bez obzira da li je predmet ugovaranja pružanje sukcesivnih ili istorodnih usluga, što je definisano članom 4. predloga zakona, svakako je za njihovu realizaciju neophodna dobra infrastruktura. Obzirom na to da je osnova za sve navedeno korišćenje savremenih tehnologija i primjena informaciono-komunikacijnih tehnologija, ovde dolazimo do toga da se i u ovakvom obliku poslovanja prepoznaje značaj poštanskog i telekomunikacijonog saobraćaja i mreže, a samim tim stvara se prostor za njihovo dalje unapređenje. I svakako ovakav vid poslovanja će doprineti razvoju ovih vidova saobraćaja. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Poštovani narodni poslanici, pre nego što nastavimo rad, dozvolite mi da u vaše i svoje ime pozdravim učenike, nosioce diplome Vuk Karadžić osnovne škole Risto Proroković iz Nevesinja, koji trenutno prate deo današnje sednice sa galerije Velike sale.
Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Marko Zeljug. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Marko Zeljug. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući, uvažena guvernarko. Razlog podnošenja mog amandmana na 4. član jeste potreba da se kroz realizaciju ugovora na daljinu obezbedi sveukupan razvoj Republike Srbije s posebnim osvrtom na državnu upravu. Od dolaska Srpske napredne stranke na vlast i guvernera Jorgovanke Tabaković na čelo Narodne banke Srbije započinje period uvođenja reda u finansije Republike Srbije i učvršćivanje monetarne politike. Osiguran je kurs dinara i povećano je poverenje građana u domaću valutu kao platežno sredstvo i monetu za štednju. Zakon o ugovaranju na daljinu treba da obezbedi, pored osiguranja ugovora korisnika finansijskih usluga i pozitivnu klimu za privlačenje stranih investicija i sveže kapitala u vidu direktnih stranih investicija koje su u 2017. godini, pored projekcije od 1,7 milijardi, uspjele da dostignu 2,1 milijardu eura i u ovom obimu su iznosile 5,5% bruto društvenog proizvoda, premašujući na taj način deficit tekućeg računa treću godinu zaredom. Dodatni razlog je olakšavanje i osiguravanje finansijskih transakcija velikog broja građana Republike Srbije koji su na privremenom radu u inostranstvu i time omogući investiranje dijaspore u privredu Republike Srbije. Sve ove mere koje omogućava ovaj zakon uticaće na veći obim stranih investicija i na kumulativni razvoj privrede Republike Srbije. U cilju prihvatanja predloženog amandmana pozivam kolege narodne poslanike da u danu za glasanje podrže moj predlog. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Milan Krivokapić. Da li neko želi reč? Kolega Krivokapić, izvolite. Hvala, predsedavajući. Uvaženi guverner sa saradnicima, koleginici i kolege, kroz član 4, odnosno stav 1 i 2, definisana je primjena zakona u slučaju ugovora na daljinu, čiji su predmet sukcesivne ili istorodne usluge. Mišljenja sam da bi ovom članu trebalo dodatno definisati i šta se ostvaruje realizacijom ugovora na daljinu i zbog toga sam podneo amandman kojim se dodaje stav 3 koji glasi: realizacijom ugovora na daljinu obezbeđuje se sveukupni razvoj Republike Srbije sa posebnim akcentom na nerazvijene opštine. Opšti tehnološki razvoj i sve veći značaj elektronskog poslovanja u savremenom životu doprineli su i razvijanju novih načina za ponudu i oglašavanje finansijskih usluga, zbog čega se ukazala potreba za dodatnim uređivanjem pružanja finansijskih usluga, pre svega njihovog pružanja na daljinu. Ovim zakonom se pre svega sveobuhvatno i konkretno uređuje zaštita korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, a istovremeno se obezbeđuje i viši nivo zaštite prava i interesa tih korisnika. Bitno je naglasiti da se donošenjem ovog zakona ostvaruje visoki stepen zaštite korisnika finansijskih usluga, jačanje finansijskog tržišta u Republici Srbiji. Možemo da očekujemo da će predložena rešenja pozitivno uticati i na korisnike finansijskih usluga i na pružaoce finansijskih usluga. Korisnici finansijskih usluga osetit će pozitivan uticaj kroz širu dostupnost finansijskih usluga i veći izbor između postojećih pružalaca finansijskih usluga na tržištu, a pružaocima finansijskih usluga daje se dodatni podsticaj da u pravno izvestnom okruženju oglašavaju finansijske usluge na daljinu ili na taj način zaključuju ugovore s korisnicima. Donošenjem i primjenom ovog zakonskog rješenja u praksi bi imali sigurno samo pozitivne posljedice. Upravo zbog toga mislim da je neophodno član 4 dopuniti stavom 3, odnosno definisati da se realizacijom ugovora na daljinu obezbeđuje sveukupni razvoj Republike Srbije sa posebnim akcentom na nerazvijene opštine. Privodite kraju, kolega Krivokapić. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Duško Tarbuk. Da li neko želi reč? Kolega Tarbuk, izvolite. Zahvaljujem, gospodine Arsiću, uvažena guvernerko Narodne banke sa saradnicima, poštovani građani Srbije. Ovaj set zakona bi trebalo da poveća poverenje potrošača u primjenu novih tehnika kao što je elektronska trgovina. Nema razvoja savremene trgovine bez korišćenja sredstava moderne komunikacije. Elektronska trgovina postaje prirodna aktivnost moderne stvarnosti. Ovim zakonskim predlogom nastavlja se rad u napređenju korisnika finansijskih usluga zbog povećanja obima korisnika koji koriste usluge elektronskog plaćanja. Neophodno je donošenje ovog zakonskog predloga.
Trend digitalizacije društva se brže razvija u finansijskom sektoru i na to ukazuje činjenica da je u 2017. godini broj onih koji su obavljali internet plaćanje dostigao skoro broj od 2 miliona korisnika. Realizacijom ugovora na daljinske korisnici finansijskih usluga osetit će pozitivan uticaj kroz širu dostupnost finansijskih usluga i veći broj izbora između postojećih pružalaca finansijskih usluga na tržištu, kako bi mogli da odaberu najpovoljniju finansijsku uslugu koja odgovara njihovim potrebama, bez obzira na to koliko je daleka najbliža ekspozitura. Ja, moje poštovane i uvažene kolege, u danu za glasanje molim da podrže ovaj set zakona. Naravno, ako budete imali snage i vremena, moj amandman. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Desanka Repac. Da li neko želi reč, koleginica Repac? Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Pozdravljam gospođu Tabaković sa njenim saradnicima, drage kolege. Realizacijom ugovora na daljinu obezbeđuje se sveukupni razvoj Republike Srbije sa posebnim osvrtom na unapređenje zdravstvene zaštite. Ovaj zakon utvrđuje obaveze ugovaranja finansijskih usluga u svim fazama ugovaranja na daljinu, kojima se obezbeđuje adekvatna obaveštenost korisnicima. U skladu sa zakonom, korisnik na ugovaranju na daljinu dobije relevantne informacije još u predugovornoj fazi kako bi mogao valjano da proceni finansijsku uslugu. Pružalac je dužan da obezbedi korisnicima o svim pravima koje on ima, naročito pravo ako odustane na ugovor na daljinu. Korisnici usluga zaštićeni su od pružanja i naplaćivanja usluga koje nisu tražili. Realizacijom ovih ugovora na daljinu obezbeđujemo da savremene tehnologije kao što su internet, elektronska pošta pružaju nove mogućnosti pružanje finansijskih usluga, tako da se nameće uvođenje dodatnih pravila za informisanje korisnicima finansijskih ugovora i njihovu zaštitu. To je u skladu sa direktivom 2002/65 Evropska unija. Donosi poseban zakon. Realizacijom ovog ugovora mi pružamo građanima poboljšanje životnog standarda. Svaki zakon koji se donese je novina koje poboljšava razvoj Republike Srbije. Ovi zakoni Narodne banke Srbije su savremeni, vrlo moderni, aktuelni, koji će promeniti, osavremeniti, ubrzati mnoge oblasti u sveukupnom razvoju Republike Srbije. Jednom prilikom neko reče, Srbija je zemlja u kojoj rat nikad ne prestaje. Besplatno zdravstvo, lečenje se plaća, a najskuplja reč je zdravlje. Zahvaljujem, koleginice Repac. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Mladen Lukić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Mihajlo Jokić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Milimir Vujadinović. Da li neko želi reč? Kolega Vujadinović, izvolite. Hvala, predsedavajući, poštovane kolege, uvažena guvernerka. Pa član 4. određuje na koje finansijske usluge se odnose ugovori na daljinu i u kom vremenskom periodu. Ja sam poneo jedan amandman, a on ima intenciju borbe protiv kriminala. Vi verovatno znate koje posledice je na naše društvo ostavila ta pojava koja se zove kriminal sve do 2012. a i do 2016. godine. Ne znam da li treba nabrajati sve one afere koje se tiču fondova u AP Vojvodini, izgradnje Kamenice i mnogo drugih stvari koje se tiču pre svega vlasti Demokratske stranke. Međutim, taman kad smo se negde kao društvo izborili sa tom pojavom, Srbija se našla u čeljustima jednog mnogo većeg kriminala, onog međunarodnog. I ne bi to mnogo veze imalo sa Srbijom da na čelu tih međunarodnih grupa, čije hapšenje ovih dana u toku i istrage koje vode Ujedinjene nacije, da taj ceo proces i da u taj ceo proces nisu uključeni lideri srpske opozicije. Vi znate da je jednim ugovorom sličnim, kao onom iz ovog člana 4, donira novac Vuku Jeremiću iz Katarske ambasade u Berlinu. Mi kao narodni poslanici svakako da tražimo odgovore na osnovu čega je taj novac uplaćen i koje su to usluge koje će da Vuk Jeremić i srpska opozicija isporuči prema donatorima. E da bi prosto služilo kao opomena nekim budućim vremenima i nekim budućim akterima, ja sam zbog toga smatrao da je potrebno podneti jedan ovakav amandman koji bi imao intenciju borbe protiv kriminala kroz ceo ovaj zakonski predlog. Hvala vam. Hvala.
Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Nataša St. Jovanović. Izvolite, koleginice Jovanović. Zahvaljujem, predsedavajući, poštovana guvernerko sa saradnicima, poštovane kolege narodni poslanici. U skladu sa predlogom zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, korisnik bi kod ugovaranja na daljinu još u predugovornoj fazi trebalo da dobije sve relevantne informacije koje su neophodne kako bi suštinski mogao valjano da proceni finansijsku uslugu koja mu se nudi i kako bi doneo odluku kao dobro obavešteni korisnik. Pored fizičkih lica, ovde su u užem smislu se smatraju i poljoprivrednici i preduzetnici. Ja sam na 4. amandman podnela, dodala stav 3, kojim se naglašava značaj ovog zakona za pospešivanje ekonomskog razvoja zemlje. Ministarstvo nadležno za zaštitu potrošača u delu zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, a koji se tiče finansijskih pogodbi, je u skladu sa zakonom koji se uređuje zaštita potrošača, a preko tržišnih inspektora. Sve ovo je bitno, jer dobrom organizacijom, rasporedom dužnosti i nadležnosti, sve sa kojim se domaćinski odnosi, i u zajedničkom cilju da se brže razvija zemlja i da privredni razvoj bude još progresivniji i brži. Sve čestitke za svih 5 zakona koje je podnela Narodna banka Srbije. Na kraju današnje rasprave nismo čuli od strane opozicije zaista svih ovih prethodnih dana ni jedan konstruktivni predlog. Čak je bilo i pohvala, što znači da su zakoni sistematično i stručno pripremljeni. Jednom rečju, odlični. I zadovoljstvo mi je da ovakvi zakoni su došli u Skupštinu na odlučivanje. Želim vam sreću u daljem radu. Prijatno. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Žarko Mićin. Da li neko želi reč? Kolega Mićin, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Poštovani predsedavajući, poštovana guvernerko, predstavnici Narodne banke Srbije, dame i gospodo narodni poslanici. Ovim amandmanom sam želeo istaknem značaj zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu za povećanje investicija u našu zemlju. Cilj izmena ovog zakona je pre svega unapređenje prava korisnika usluga i to kako fizičkih lica, tako i pravnih lica. Danas se informacione tehnologije razvijaju velikom brzinom i ovim predlogom zakona Narodna banka Srbije želi da ide u korak sa tim promenama i omogući građanima viši stepen zaštite i bolju uslugu. Ono što pokazuje da je Narodna banka Srbije uspešno pratila reforme Vlade Republike Srbije je činjenica da je inflacija u zadnjih 5 godina u Srbiji na prosečnom nivou oko 2%. A u vreme žutog preduzeća, recimo 2009. godine, inflacija je bila 7,5%, da bi već 2010. godine bila 10,3%, dakle 5 puta više nego što je sada. Ovi rezultati pokazuju da Narodna banka Srbije, odnosno da je Srbija danas, zahvaljujući Narodnoj banci Srbije, finansijski stabilna zemlja sa niskom inflacijom. I što je još najvažnije, predvidivom i stabilnom inflacijom. I siguran sam da će to tako i ostati. Donošenje ovog zakona je deo sveukupnog procesa reformi koji sprovodi Vlada Republike Srbije i zahvaljujući tim reformama javni dug Republike Srbije je danas manji za preko 1,5 milijardi eura, i to samo za 3 godine. Zahvaljujući tim reformama napredovali smo čak 40 mesta na Doing Business listi lakoće poslovanja. Zahvaljujući tim reformama, Srbija je danas 10. zemlja u svetu po brzini izdavanja građevinskih dozvola, 2014. godine smo bili 186. Zahvaljujući tim reformama, Srbija je prošle godine proglašena za zemlju sa najvećim brojem otvorenih radnih mesta u odnosu na broj stanovnika. Hvala. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Aleksandra Tomić. Da li neko želi reč? Koleginica Tomić, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvažena guvernerko, narodni poslanici, moj amandman se odnosi na član 4. koji treba posebnu pažnju da
posveti agendi za 2030. godinu koja sadrži ciljeve održivog razvoja i jedan od tih ciljeva je ekonomski održivi rast koji posebno u podciljevu 8.10 govori o tome da sve finansijske usluge treba promovisati da budu dostupne za sve. I upravo ovaj zakon i ovaj član govori o tome i o vašim naporima da ovaj zakon zaista bude pre svega primenjiv za sve kategorije i kad govorimo o fizičkim licima i o pravnim licima i o poljoprivrednicima i o preduzetnicima. I ono što je najvažnije reći to je da ste vi otvorili, možda javnost ne zna, jedan centar za korisnike finansijskih usluga, da ste tražili da sve nedoumice i pitanja građani mogu da postave i da na osnovu svih tih pitanja i nedoumica i problema u stvari je ovaj zakon kao izašao kao jedan predlog ovde i pred nas narodne poslanike i nešto što će pomoći svakodnevni život građana onoga trenutka kad bude usvojen. Bitno je reći da potrošači mora da budu informisani u svakom trenutku, obavešteni o tome šta plaćaju, kako plaćaju, pogotovo kada su u pitanju delovi ugovora sa bankom kao korisnici određenih usluga, ali i da se zna sa kojim mehanizmima korisnici raspolažu kada je u pitanju zaštita prava korisnika finansijskih usluga. E sada kad pričamo o toj transparentnosti i informisanosti, ja moram da kažem da građani mislim da nisu ni informisani, pogotovo oni koji danas zagovaraju da treba izaći na određene proteste zbog cene goriva, da je cena goriva 2012. godine bila 168,8 dinara po litri, a danas je 150,3 dinara po litri. Zahvaljujem kolega Stamić. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Slaviša Bulatović. Da li neko želi reč? Kolega Bulatović, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Na član 4. predloga zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu podnosim amandman u smislu da se doda stav 3 koji glasi: realizacijom ugovora na daljinu obezbeđuju se sveukupni razvoj Republike Srbije s posebnim osvrtom na vladavinu prava. S obzirom na to da se ugovaranje finansijskih usluga na daljinu može smatrati jednim od načina za unapređenje i razvoj finansijskog tržišta u Republici Srbiji, uređivanje ove oblasti je značajni pokazatelj sveukupnog razvoja Republike Srbije, koja svoje nacionalno zakonodavstvo i na ovaj način približava zakonodavstvo Evropske unije, usklađujući svoje propise sa evropskim pravom. Sveopšti trend digitalizacije društva, koji se osetno brže razvija u finansijskom sektoru, dovodi do potrebe da se uvede posebna zaštita za korisnike koji nisu fizički prisutni u momentu pružanja informacija ili zaključivanja ugovora, što stvara rizik da će korisnik bez potrebnih objašnjenja izabrati finansijski proizvod i obavezati se prema finansijskoj instituciji ugovorom koji ne odgovara njegovim potrebama, a može trajati i više godina. Korisnici finansijskih usluga osetit će pozitivan uticaj kroz širu dostupnost finansijskih usluga i veći izbor između postojećih pružalaca finansijskih usluga na tržištu, kako bi mogli da odaberu najpovoljniju finansijsku uslugu koja odgovara njihovim potrebama, bez obzira na to koliko je daleko najbliža ekspozitura. Pružaocima finansijskih usluga daje se dodatni podsticaj da na pouzdan i predvidljiv način oglašavaju finansijske usluge na daljinu i na taj način zaključuju ugovore s korisnicima. U svakom slučaju, dalje se podstiče već prisutna digitalizacija u finansijskom sektoru i ohrabruju korisnici na masovniju upotrebu tih usluga putem savremenih sredstava komunikacije dodatnom zaštitom. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Krsto Janjušević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Jasmina Bradović. Da li neko želi reč? Izvolite, koleginice Bradović. Hvala. Poštovana guvernerko, predstavnici Narodne banke Srbije, cenjene kolege, narodni poslanici, dragi građani. Amandmanima koje Srpska napredna stranka podnosi, mi svakako afirmišemo razvoj i napredak Republike Srbije i podsjećamo građane Srbije na progres u svim sferama života od kako je odgovornost za Srbiju preuzela Srpska napredna stranka sa Aleksandrom Vučićem na čelu. Toliko o smislu i besmislu i broju podnetih amandmana. A ovaj napredak je merljiv i vidljiv i samo zlonamerni i oni koji su nas u ranijim godinama povukli u ekonomski i svaki drugi sunovrat, oni to ne žele da priznaju. E, zato na primjeru rada Narodne banke Srbije
od kako je odgovornost preuzela Srpska napredna stranka, a dužnost guvernera preuzela gospođa Jorgovanka Tabaković, najočitije se vide pokazatelji razvoja i napretka Republike Srbije. Evo kao primer nekih lako proverljivih podataka. Polovinom 2002. godine nemačka marka zamenjena je eurom. Prvi kurs eura bio je 59 dinara. 10 godina kasnije, tačnije od 6. avgusta 2012. godine, to izgleda ovako. Srednji kurs evra na taj dan bio je 118,57, jučerašnji kurs bio je 118,12. Devizne rezerve povećane su za 375 miliona eura, a nismo imali šta da prodamo, sve je davno prodato. U periodu od godinu dana međugodišnju inflaciju smo spustili sa 12,9 oktobra 2012. na 2,2 oktobra 2013. Tokom prethodnih 5 godina inflaciju smo očuvali na prosečnom nivou od oko 2%. Notorna činjenica je da se danas u Srbiji inflacija nije tema kao što je bio slučaj pre. Inflacija je u Srbiji niska i stabilna 5. godinu za redom. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Goran Pekarski. Da li neko želi reč? Kolega Pekarski, izvolite. Hvala predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, poštovana guvernerko sa saradnicima. Evo, došli smo polako u završnicu diskusije po ovim zakonima, što u načelu, što u pojedinostima. I opšte je poznato da Narodna banka ima ulogu u monetarne i fiskalne stabilnosti, ali tako isto ima i zadatak da podnosi zakone Skupštini na usvajanje koji će olakšati i omogućiti bolje poslovanje. Vi ste, guvernerko, sa nama ovde proveli 7 radnih dana, 7 dana po ceo dan, po 10 sati. I odlično ste objašnjavali i branili ovaj set zakona. Objašnjavali ste onima koji su želeli da čuju, a branili ste ga od onih koji nisu ni želeli da čuju. I oni danas i nisu ovde, sem par poslanika opozicije. I zajedno smo svedoci oskudacije poslanice opozicije. Molim? Koleginice Čanić, molim vas. Objasnite koleginice da ne treba da dobacuje. I da obratimo pažnju na njihov uskočki rad. Nastavite, kolega Pekarski. I to bukvalno uskočki rad koji samo dođu, uskoče, naprave pometnju, pokupe se i odu. Bitno da kamere prikažu da su ovde, a posle toga 99% vremena oni nisu ovde. I definitivno je da opozicija ne želi da bude korektivni faktor ove vlasti, zato što ih interesuje samo vlast. A vi, gospođo guvernerka, možete da računate na podršku Srpske napredne stranke i naših koalicionih partnera i u danu za glasanje, odnosno kad se bude odredilo kad će biti glasanje, će podržati sve ove zakone koje ste predložili. Hvala. I prebrojavat ćemo vas. Po amandmanu, narodni poslanik Gordana Čomić. Zahvaljujem. Poštovana guvernerko, ne sasvim vezano za amandmane koji su trenutno u raspravi, ali s posebnim osvrtom na temu. Volela bih da podelite sa nama informacije koje su vezane za zakon o platnim karticama i da razvejete razne sumnje koje postoje u javnosti oko načina izrade DINA kartica, koje će biti uskoro usvajanjem ovog zakona na snazi. Ne zato što možda meni manjkaju informacije kakva je procedura, nego zato što je krenula kampanja u javnosti o tome zašto uopšte menjamo zakon i zašto uvodimo DINA kartice. I mislim da bi bilo dobro odmah na početku dati jasnu informaciju na koji način, kakva je procedura, ko raspisuje tender, koliko je transparentno, da ne bi posle moralo samo da bude demantija. Koleginice Čomić, to je sa posebnim osvrtom. Da, za daljinu. Pa kad bude došlo na dnevni red? Žao mi je. Ovo je sa posebnim osvrtom u vremenu poslaničke grupe. Moraćete, koleganice, da sačekate. Kao što ostale kolege čekaju. Pa ne čekaju ostale kolege, to jeste problem, pošto ovde slušamo apsolutno sve uz vašu visprenu znanje o vođenju sednice, te ja imam poseban osvrt na protokole i procedure i podzakonska akta i oko ovog zakona i oko svih drugih, a koleginice u temi sam Čomić, zbog toga što pa ja se amandmani kažu, ulaganje na daljinu. Ali ovo nisam, tako da vas molim. Kažem. Nemate razloga da me molite zato što je
ovo tačno ono što se dešava u sali. Kad bude bio taj zakon u raspravi? Ovo je taj zakon, pošto su amandmani s posebnim osvrtom. Ja imam poseban osvrt. Evo, to nisam još čuo, ne postoji poslovnička odredba o tome, ali evo, koristite vreme. Zahvaljujem. Vidite da samo malo treba kada ljudi stvarno žele da imaju dijalog, a ne razmenu pismenih sastava jesen u mojoj ulici. Dakle, bilo bi dobro da guvernerka u bilo kom trenutku kaže sve o protokolima i proceduri i podzakonskim aktima koji se tiču Dina kartica, jer sve drugo će biti uobičajena srpska posla da se demantuje nešto što je neko izmislio, pa da onda imate samo lažne vesti, a ne prave vesti o tome na koji način će Dina kartice doći u ruke svih građana u zemlji. Amandmani koje slušamo i u koje je očigledno poslanička grupa uložila puno truda i vremena da objasni, koji se odnose na poboljšanje zakona s posebnim osvrtom na vladavinu prava, na državnu upravu, na lokalnu samoupravu, na status manjina, na status što god je poslanik već procenio, da trenutno zakon koji je u pretresu, koji podrazumeva veću sigurnost informacionu za sve ugovore na daljinu, kako će se reflektovati na Kosovo ili na zdravstvo. Dakle, ja mislim da je legitimno da u takvom širokom zahvatu narodni poslanici podnose amandmane, ali bih volela i od predstavnice i predlagača zakona obrazloženje zašto su svi odbačeni. Ja znam da moraju biti odbačeni, zato što jednom uvedeni i prihvaćeni u zakon jednostavno ne uklapaju se u ono što je sledom svih članova predloženog zakona ideja o ulaganjima na daljinu, ali bilo bi dobro da, kao i u slučaju kada vrlo stručno i posvećeno odgovarate na, recimo, uslovno govoreći, neprijatna pitanja, da isto tako posvećeno objasnimo i kolegama čiji su amandmani odbačeni zašto se odbacuju, jer je to vaše pravo, kao što je pravo narodnih poslanika da amandmane podnose. Ja ne znam da vidim kako će se, na primer, amandman koji se podnosi na član 3 ili na 4 sa stavom 3, svejedno, u ulaganjima na daljinu, kako će se reflektovati na razvoj sa posebnim osvrtom na zdravstvo, ali razumem potrebu da se na taj način sa javnošću podele uspesi, rezultati, sve ono što je super i dobro. Ono što bih molila, i ovo je lična opaska guvernerki, da pokušamo jako da pazimo da ovde upotrebljavamo rečenicu da je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za Narodnu banku Srbije. Jer vi i ja znamo da to nije tačno i da ne može da stranka preuzme odgovornost za Narodnu banku Srbije. Kao što bi bilo dobro, ne kažem ja da ste to vi kazali, ali to se ponavlja u raspravi, ne zato što ja ne znam kako stvari stoje u realnosti, nego zato što to nije dobro da se u Skupštini kaže da je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za kontrolu Narodne banke. Kao što Srpska napredna stranka nije preuzela kontrolu za zaštitnika građana ili nije preuzela kontrolu za revizorsku kancelariju. Kako god bilo u realnosti, elementarni stav jezički i u raspravi da poštujemo ono što piše da je vladavina prava, bilo bi dobro da poštujemo i uzdržavanjem od takvih iskaza. Zahvalnost potpredsedniku Arsiću i s nadom da će sada ili u bilo kom trenutku gde guvernerka proceni da treba da objasnite zbog toga što mislim da je to dobar način da se predupredi čitava lavina raznih priča o tome ko štampa, zašto štampa i šta se dešava sa Dina karticama. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima guverner gospođa Tabaković. Izvolite. Pa evo, iako nije na dnevnom redu rasprava o amandmanima na taj zakon, ja ću iz poštovanja vremena svih nas da odgovorim na to pitanje i odgovorit ću na pitanja koja su u mojoj nadležnosti. Narodna banka Srbije je deo države Srbije, odgovorna parlamentu,
internoj reviziji, eksternom revizoru, državnoj revizorskoj instituciji, svim organima propisanim Ustavom, a ovaj parlament ima ovde većinu koju tvori Srpska napredna stranka. Toga nema razloga niko da se stidi, ni da opovrgava, a u neko ranije vreme svi smo ovde govorili o tome kakav je uticaj parlamenta i snaga parlamenta na opšte društveni život i na tokovi procese koji se dešavaju. Da, Narodna banka, kao i svaka centralna banka, ima nezavisnost u smislu odlučivanja o merama i instrumentima kojima će sprovoditi ekonomsku politiku vlade. Njeni ciljevi jesu niska i stabilna inflacija i finansijska stabilnost, ali ne ugrožavajući ta dva cilja, sprovodi ekonomsku politiku vlade i pomaže vladi u tome i u tom smislu jedinstvo izvršne vlasti, ove skupštine koja izglasava zakone, pa i Narodne banke Srbije koja u okviru svojih nadležnosti funkcioniše, nije stvar koje bi trebao bilo ko da se stidi, prećutkuje ili da nam se zamera. Meni posebno. Zašto je priča o famoznom članu 9 i o smanjivanju međubankarskih naknada pretvorena u priču o Dini? Ko ne zna, Dina je domaća platna kartica. Treba da se pravdamo što normalizujemo stanje. Zašto Udruženje banaka Srbije, u kojem je preko 75% učesnika banaka koje nazivamo domaćim, ali imaju strane vlasnike, saglasno sa ovim zakonom. Evo ja ću, ako kažete, vreme prekinuti, pa ću se javiti ponovo i nastavit ću sa obrazloženjem. Zahvaljujem, gospođo guverner. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Aleksandra Maletić. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Tijana Davidovac. Da li neko želi reč? Koleginica Davidovac, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući, uvažena gospođa Tabaković sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici i poštovani građani. Amandman na član 4. predloga zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu sam podnela kako bi se dodatno definisala realizacija ugovora na daljinu. U proteklih 6 godina u toku mandata guvernerke Tabaković konstantno se radilo na unapređenju regulatornog okvira kojim je omogućeno bankama da posluju u skladu sa najboljom međunarodnom praksom i standardima, što je za rezultat imalo očuvanje i dalje jačanje finansijske stabilnosti. Usvojen je set propisa kojima se u domaći regulatorni okvir implementiraju Basel III standardi i postignut je značajan stepen usklađenosti domaćih propisa sa relevantnim propisima Evropske unije u ovoj oblasti. Osnovni ciljevi usvajanja ovih propisa su povećanje otpornosti bankarskog sektora, povećanjem kvaliteta kapitala i uvođenjem zaštitnih slojeva kapitala, bolje praćenje i kontrola izloženosti banke riziku likvidnosti, dalje jačanje tržišne discipline i transparentnosti poslovanja banaka objavljivanjem svih relevantnih informacija o poslovanju, kao i prilagođavanje izveštajnog sistema novim regulatornim rešenjima. Očuvana je i dodatno ojačena otpornost bankarskog sistema na potencijalne šokove, o čemu svedoče dugoročno stabilni i sigurni nivoi pokazatelja adekvatnosti i likvidnosti. Visoku kapitalizovanost bankarskog sektora Srbije potvrđuje pokazatelj adekvatnosti kapitala od 22,7% na kraju marta 2018. godine, što značajno prevazilazi minimalno propisanu vrednost od 8%. Naš bankarski sektor, i pored brojnih izazova kojima je bio izložen od grčke krize do Brexita, ostao je stabilan i otporan na poremeće iz međunarodnog i domaćeg okruženja. Narodna banka Srbije je u ovom periodu uvela 5 novih valuta na kursnu listu. Rusku rublju, kineski juan, tursku liru, bugarski lev i rumunski lei. Zahvaljujem, koleginice Davidovac. Što je omogućilo obavljanje transakcije ovim valutama na domaćem deviznom tržištu, ali i dodatno ojačalo ekonomske... Zahvaljujem. Reč ima guverner gospođa Tabaković. Evo ja ću 2 minuta da pokušam da objasnim ono što smo vam kao poslanicima dostavili na strani 14. o sistemskom značaju plaćanja platnim karticama koje postaju 57% procenata svih plaćanja je platnim karticama. Taj sistemski značaj platnih kartica znači da Narodna banka Srbije mora da obezbedi svakom građaninu koji je ima
dostupnost svom platnom računu karticom nad kojom Narodna banka Srbije ima nadzor u sistemu Republike Srbije, u svom RTGS-u. To je DINA. Niti se zabranjuje izdavanje vize, niti se ograničava izdavanje Mastercarda, niti bilo koje druge, ali je domaća platna kartica obavezna da bi u slučaju eventualnih nemogućnosti da se procesiraju strane kartice u domaćem sistemu, jer je od njih, od ovih 57%, 97% tih transakcija se u inostranstvu, gde mi nemamo nikakav nadzor kao Narodna banka Srbije, ni garanciju građanima Srbije koji ih koristi, obavljaju se u internacionalnim kartičnim šemama i sistemima. I iako Centralna banka Evropska i Centralna banka Belgije nadziru ove dve kartične šeme, u našem susedstvu u Bugarskoj je i pored tog nadzora izdat nalog i primenjuje se odredba da se sve transakcije u domaćoj valuti, znači u levima, moraju procesirati u zemlji u domaćem platnom sistemu. Naš zakon takvo ograničenje nema. Prva kartica je DINA, obavezna je. Niko ne može da vam je, da kaže prva vam je Visa ili DINA. Može da bude. Nek se procesiraju kao platni sistem i imaće isti tretman. Koleginice Radeta, trka na 100 metara. Po poslovniku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Član 106 stav 1, da govornik može da govori samo o tački dnevnog reda koji se vodi pretres. Smatram da ste prekršili poslovnik i ovaj član zato što ste dozvolili poslanici Gordani Čomić da nas navede na razgovor o amandmanu na član 9 zakona o platnim karticama koje je podnela određena grupa poslanika Demokratske stranke i prestali smo da vodimo diskusiju o amandmanima na zakon koji sada raspravljamo, a to je zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu. Vi ste to morali da prekinete i da dozvolite poslanicima koji su došli na red da obrazlažu svoje amandmane. Zašto bi amandmani na član 9 zakona o platnim karticama dobili prioritet, meni uz sve moje obrazovanje i praćenje dnevnog reda ove sednice uopšte nije jasno zašto je to sada pitanje svih pitanja. U ovom momentu da bi vi kao predsedavajući dozvolili poslanici da govori o čemu god ona hoće, njena grupa poslanička ima nešto preostalog vremena, na njima je da iskoriste, da isplaniraju, da sedi do poslepodne, sačeka i obrazlaže amandman o članu 9. Ovako je dovela u neprijatnu situaciju guvernerku da odgovori na to, jer bi ispalo da ona neće da odgovori, pa da se u članu 9 nalazi, Bog zna šta, ne nalazi se ništa, ravnopravni status imaju sve platne kartice, naravno i domaća, a zašto da ne, sa određenim privilegijama koje svakako donosi, jer je domaća kartica. I molim vas da ne dozvoljavate da mi sad pričamo o čemu god hoćemo i zakonu koji nam padne na pamet, nego redom po amandmanima, a svako neka vreme kojemu je pripalo po rezultatima izbora iskoristi kako god želi. Hvala vam. Koleginice Gojković, ja sam pokušavao koleginicu Čomić nekoliko puta da upozorim, ali nisam bio uspešan u tome. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjašnjava o povredi Poslovnika? Samo zatražite reč. Izvolite. Pokušavajte i dalje da vodite sednicu, a ako vam pokušaju uspe, neću tražiti da se glasa. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Boban Birmančević. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Dragan Šormaz. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Radovan Jančić. Da li neko želi reč? Kolega Jančiću, izvolite. Hvala. Poštovani narodni poslanici, poštovana gospođa Tabaković, rezultati rada koje su postigle vlade Republike Srbije u periodu od 2012. godine do danas, na čelu sa gospodinom predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem
i Narodne banke Srbije na polju ekonomije ocenjeni su od svih relevantnih međunarodnih finansijskih institucija kao izuzetni sa veoma visokom ocenom. Postignuti rezultati stvorili su sve preduslove i obezbedili sigurnost za dolazak stranih investitora, čime su obezbeđena nova radna mesta za nekoliko desetina hiljada naših građana, koji su u vreme prethodnog režima bukvalno oterani na ulicu, a oterano ih je i bez posla ostalo više od 400.000 radnika. Stopa nezaposlenosti dvostruko je smanjena u istom ovom periodu i na istorijskom je minimumu. Sve ovo doprinilo je da Srbija krene putem sveukupnog razvoja, ali i da uspešno razvija i unapređuje rad lokalnih samouprava. Lokalne samouprave su punih 16 godina u Vojvodini sistematski i sistemski urušavane i pljačkane. Za neverovati je podatak da se u opštini Novi Kneževac za investicije iz budžeta izdvajalo od 8,6 do 12,4%, dok se za nabavku sumnjivih dobara i usluga trošilo od 28 do 42%. Trebalo bi da je obrnuto, što danas, kada opštinu rukovode ljudi iz Srpske napredne stranke na čelu sa doktorom Radovanom Uverićem, jeste tako. Danas je i u Srbiji sve drugačije. Srbija je na dobrom putu da bude visoko razvijena zemlja, zemlja u kojoj će se mirno i bolje živjeti, što i jeste primarni cilj Srpske napredne stranke i predsjednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Na kraju, gospođo Tabaković, dozvolite mi da vam čestitam na postignutim rezultatima i da vam poželim da oni u godinama koje dolaze budu još bolji. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Snežana Petrović. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Radmilo Kostić. Da li neko želi reč? Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Marko Parezanović. Da li neko želi reč? Kolega Parezanović, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Elektronsko poslovanje nije samo budućnost, elektronsko poslovanje je i sadašnjost. Što pre tu činjenicu prihvatimo, to ćemo živjeti u efikasnijem i produktivnijem okruženju. Elektronsko poslovanje nosi niz prednosti. Smanjenje troškova poslovanja, pristupnost informacijama, smanjeno vreme za prenos informacija, tačnost informacija, smanjeno vreme izlaska na tržište, postiče udruživanje ili takozvano elektronsko partnerstvo, povećanje kvaliteta i agilnosti i niz drugih prednosti. Elektronska trgovina je važan deo elektronskog poslovanja i ona se naravno odnosi na prenos kapitala, marketing, prenos dobara i usluga i upravo u tom delu postoji ekspanzija elektronskog poslovanja, dakle u maloprodaji, izdavaštvu, u finansijskim uslugama i mislim da ovaj zakon donosi niz prednosti koji će da pospešuje elektronsku trgovinu i elektronsko poslovanje. Tu bih na prvom mestu istakao pravni okvir koji garantuje sigurnost korisnika i jača poverenje, jer bez tog poverenja nema napretka u elektronskom poslovanju. Takođe imamo prevazilaženje problema u praksi koje se tiče kvalifikovanog elektronskog potpisa, koji realno nema veliki broj korisnika, tako da je sada moguće i do određenog iznosa ugovaranje na daljinu bez ovog potpisa. Takođe, ovaj zakon motiviše i pružaoce usluga da svoje finansijske usluge nude u većoj meri i samim tim da i korisnici usluga imaju veću dostupnost finansijskih usluga i da imaju veći izbor pružaoca usluga i da iz tog izbora mogu za sebe da izaberu najpovoljniju i najbolju uslugu. To su samo neki od razloga zbog kojih mislim da ovaj zakon dobar, da on pospešuje elektronsko poslovanje i u danu za glasanje podržat će ovaj zakon. Po amandmanu, narodni poslanik Gordana Čomić. Zahvaljujem. Obrazloženje koje smo čuli o amandmanu podneto na stav 3 člana 4 odnosi se na elektronsko poslovanje i sa posebnim osvrtom na razvoj e-uprave, koja je naravno neminovan. Ponukalo me da ponovim da dodajem poseban osvrt na korišćenje buduće platne kartice Dina, nismo se razumeli. Moja molba vama je bila ne zbog mene i ne sada, nego svima da razjasnimo te... Koleginice Čomić, ja moram da vas prekinem. Bez obzira što ja uvažavam vas i kao koleginicu i kao potpredsednika Narodne skupštine i
Jednostavno, moraćete da sačekate da vaši amandmani na zakon o platnim karticama dođu na red. Kada budu došli na red, javljajte se po vašim amandmanima, pričajte, iskoristite svoje pravo koje vam daje poslovnik. Inače, ako bih sada vas pustio, oštetio bih sve druge kolege poslanike, zato što vi žurite da što pre završite. Da li me razumete? Edo. Po amandmanu, izvolite, koleginice Čomić. Zahvaljujem. Uopšte se ne radi o članu koji ste citirali, nego se radi o e-upravi i o tome da elektronsko plaćanje, jedan vid elektronskog plaćanja, se odvija što mobilnim telefonom, što platnim karticama ili potpisom. Dakle, ja govorim uz puno poštovanje amandmana koje je kolega podneo, jer je on traži dopunu člana s posebnim osvrtom na razvoj elektronske uprave, što ja mislim da je dobro. Da li je primer takav da vam smeta što ja mislim da je dobro da se objasni buduća nabavka Dina kartica, da nije do Narodne banke, nego do banaka, to je na vama da procenite. Ja mislim da je dobro ljudima dati informacije pre nego što se naprave afere. Ne radi se o članu zakona koji nikad neće doći na raspravu. Koleginice Čomić, očigledno da se vama ne sedi u Skupštini, pa žurite da što pre to ispričate. Čim se ne pridržavate tačke dnevnog reda? Znači, to je očigledno. Izvolite po amandmanu. Zahvaljujem. Ako je govoriti o elektronskoj upravi i o razvoju elektronske komunikacije van dnevnog reda, onda je kolega prvi počeo. On je govorio vrlo razložno i pametno i temeljito o tome kako ovaj zakon treba da pomogne razvoj elektronske komunikacije i razvoj e-uprave i elektronski potpis i sve ono što nam nedostaje u praksi. Sad, možda ja to ne govorim tako lepo i pametno kao on, ali govorim kako umem. Tako da cenim da vi ne smete kolegi Parezanoviću da kažete da je mimo dnevnog reda, pa onda tu vičete na mene. Ali nema potrebe, ja stvarno govorim ovo iz najboljih namera i iz želje da se otklone nepotrebne spekulacije i o ovom zakonu i o onom koji nikad neće doći da raspravljamo u pojedinostima. Hvala vam, predsedavajući. Neću sada da ulazim u diskusiju kolege Parezanovića, ali ja znam da kolega Parezanović, za razliku od vas, sedi već 2 ili 3 dana, strpljivo čeka da njegove amandmane dođu na red, da iskoristi svoje pravo kao narodni poslanik. Po amandmanu, narodni poslanik Gordana Čomić. Ja ne znam zašto vama tako smeta i ovo malo učešća. Niti sam šta rekla loše, niti čak ni kritički. Dakle, dobro je da se u okviru amandmana na zakon o ugovorima na daljinu razgovara o elektronskoj upravi, da se razgovara o elektronskom potpisu, da se razgovara o podsticajima koje i ova Skupština, koje i Vlada, a pogotovo Narodna banka, o tome ne treba ni govoriti, treba da učine da bi to postalo više svakodnevice u Srbiji nego što je sada. Pogotovo što je ovde nas dovoljno koji znamo da su se pre 8 ili 10 godina većinom smejali kada smo pominjali potrebu digitalizacije, informacionih tehnologija, ministarstva za to i slično. Dakle, ovo je podrška uz jednu jedinu ilustraciju o nabavci Dina kartica za 3 miliona štediša. Samo vam to govorim, ništa više. A to, da li ćete prebrojavati poslanike, da li smatramo da treba da se broje, znate šta? To sve piše u poslovniku. I bilo bi dobro da se uzdržimo od toga da zloupotrebom poslovnika jedne druge omalovažavamo. Ja neću nikad, a vama je na volju. Hvala vam. Na član 4. Reč ima guverner, gospođa Tabaković, izvolite. Prosto ne bih da gubimo vreme. Na način kako se pravi plastika za Dinu, pravi se za Vizu, za Master, za bilo koju karticu. Na isti način se one personalizuju, procesiraju
6 procesorskih kuća, niko nikog ne može da uslovljava, nikom se posao ne namešta. Ili tražite od mene da kažem, da li će to Srpska napredna stranka da pravi plastiku za karticu DIN-u, a ne za vizu ili master? Molim vas da uozbiljimo stvar, niti je bilo afere sa karticama, niti može da bude, niti će biti. DIN-a kao master i viza ima pravo da bude kartica u novčaniku svakog građanina. Prednost DIN-er je domaća, jer Narodna banka Srbije vrši procesiranje, sravnjenje konačno i garantuje sigurnost tog platnog sistema i uopšte ne uslovljava da DIN-a to bude kao prva kartica izbora. Nek budu viza i master, iako su skuplja, ali nek se licenciraju u zemlji. Izvinite, a da li bi neka banka ovde mogla da posluje bez licence, a da druge budu licencirane i da budu pod nadzorom? Što bi to bilo ko obezbedio masteru ili vizi? A jel žele da budu oni koji procesiraju domaći platni promet za kartične transakcije? Pa moraju da podlegnu propisima države Srbije. Nije harmonizacija, normalizacija stanja. Harmonizacija je potpuna, nenarušavanje konkurencije, apsolutno ravnopravan tretman. Sve imate u amandmanima, onima koje zanimaju detalji, dajte ovo da javno pročitaju, da ne gubimo vreme i da ja ne kršim poslovnik. Po poslovniku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite. Član 27, gospodine Arsiću, ja vas molim da ne prekidate gospođu Čomić. Evo i zašto. To što gospođa Čomić govori, ona govori zato što je ambasador, i to građani Srbije treba da znaju, ambasador Sjedinjenih Američkih Država je protiv toga da Srbija ima domaću platnu karticu koja se zove DIN-a i da u Srbiji mogu da postoje samo dve platne kartice, master i viza. I to gospođa Tabaković vrlo dobro zna kakve je pritiske trpela i Demokratska stranka danas ima obavezu. Znači, oni imaju obavezu da danas pričaju o tome protiv domaćih platnih kartica, a u korist stranih platnih kartica. Da li su oni ljudi za to dobili neki novac ili im je nešto obećano? Neka pomoć da obnove te ostatke Demokratske stranke, ja ne znam. Ali dopustite ljudima da odrade posao koji im je naređen, da moraju da odrade u petak 8. juna, jer je danas poslednji dan u raspravi po amandmanima. I to građani Srbije i vi, dragi narodni poslanici, treba da znate. Demokratska stranka ovo mora da priča zato što je stigao nalog iz jedne strane ambasade da ne može Srbija da ima svoju domaću platnu karticu, nego da u Srbiji moraju da postoje samo master i viza platna kartica. I može gospođa Čomić podsmešljivo da govori o amandmanima i Marka Parezanovića i o mom i o Orlićevom i o bilo čijem drugom amandmanu, ali oni ljudi imaju, moraju da odrade posao. Znate, Amerikanci su pragmatični i praktični ljudi. Oni nemaju mnogo vremena za filozofiranje i za uloženje u neke teorijske rasprave. Dobio si nalog, moraš da pričaš protiv srpske platne kartice, moraju da postoje samo dve master i viza i u tome je stvar. Prema tome ja vas molim, gospodine Arsiću, budite džentlmen, gospođa Čomić je ipak dama, mora žena da odradi posao koji je naređen, pustite, neka odradi, ali neka građani Srbije znaju da je to posao koji nije u interesu srpske privrede i srpskih građana, nego stranih kompanija i stranih banaka. Zahvaljujem, kolega Martinović. Sve što ste rekli meni je poznato, ali kao što i ostali kolege poslanici moraju da čekaju da govore o svojim amandmanima, tako će i narodni poslanici Demokratske stranke morati da sačekaju da dođe treća tačka dnevnog reda koja se odnosi na platne kartice. I ne želim ni jednoj ambasadi da izlazim u susret i da pomažem u smislu da rukovodi radom sednice Narodne skupštine. Zahvaljujem što ne želite da se u danu za glasanje Narodne skupštine izjašnjava o povredi poslovnika. Po poslovniku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Član 27, stav 2.
nama ne smeta rasprava između ove i ove strane, kao što nam generalno ne smeta rasprava u Narodnoj skupštini. Naprotiv, mislimo da rasprave treba da bude, da treba da im dobijemo više vremena, da zaista istinski možemo da raspravljamo o svim amandmanima, i to je ono za što se zalažemo od početka, i da bi se to desilo mora da se menja ovaj privremeni poslovnik. Ali ovde je nešto drugo problem. Vi nemate očigledno međusobnu komunikaciju, vi iz vlasti. Ako jedan narodni poslanik vam zamera, kaže kršite poslovnik zato što dozvoljavate Gordani Čomić da govori o amandmanu kad mu vreme nije, drugi kaže molim vas učinite joj, pustite je da govori. Dakle, ne može tu nikom ništa da se čini, nego se govori po poslovniku, radi po poslovniku ili se ne radi po poslovniku. Ali moje pitanje je, ako ste malo pre upozoreni od strane predsednika parlamenta da ne treba da dozvolite gospođi Čomić da govori o amandmanu koji nije na dnevnom redu, da ne biste izazivali guvernera da krši poslovnik, da odgovara na ta pitanja koja nisu na dnevnom redu, za razliku od uticaja ovog zakona na zdravstvo, školstvo, sudove i tako dalje, onda ne razumem, i još vam je rekla gospođa Gojković da ako se ne budete ponašali u skladu sa poslovnikom, da će tražiti da se izjasni Skupština o onoj vašoj prethodnoj povredi. Ako ne dozvoljavate gospođi Čomić da govori o tom nekom budućem amandmanu, onda ne možete dozvoliti ni guverneru da odgovara na pitanje isto vezano za taj neki budući amandman. Dakle, molim vas da budete principijelni. Ako pitate nas, dozvolit ćete nam svima da pričamo o svim amandmanima. Hvala. Sam koleginice Radeta da nisam prekršio poslovnik. Ja kod svih učesnika u raspravi insistiram da se govore o tački dnevnog reda koja se u trenutku raspravlja. Pokušavam sa kolegama poslanicima da napravim komunikaciju u tom smislu, neki put uspe, neki put ne uspe. Nastavljamo dalje. Da li želite da se Skupština danas za glasanje izjasni o povredi poslovnika? Samo da ili ne, molim vas. Ne želim da se Skupština izjašnjava, samo vas molim da ponašanje kada je u pitanju primena poslovnika bude apsolutno isto za sve narodne poslanike. Juče ste pokazali da nije tako. Hvala. U redu. Po amandmanu narodni poslanik Gordana Čomić. Zahvaljujem, i zahvaljujem i guvernerki na odgovorima. Vreme će pokazati da je na zajedničku korist. I zahvaljujućem predsedavajućem na razumevanju da je ova rasprava taman u skladu sa svim amandmanima koji se podnose na član 4, dodavanjem stava 3, gde se traži da se dodatno i sa posebnim osvrtom prihvati amandman koji bi video kako ugovaranje na daljinu deluje na sudstvo, zdravstvo, državnu upravu, lokalnu samoupravu itd. No, očigledno, osim što je svaki čovek stil, ono što je dozvoljeno nekima nije dozvoljeno nama svima, da imamo posebne osvrte na sadržaje amandmana. A što se tiče ostalih opaski sa malo omalovažavanja po osnovu roda i pola, i što se tiče američkog ambasadora, pomešali ste me sa predsednikom Srbije. Tako da, ali razumem zašto. Hvala vam. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Nenad Mitrović. Da li neko želi reč? Kolega Mitrović, izvolite. Gospodine Arsiću, poštovana gospođo Tabaković, dame i gospodo narodni poslanici, ja sam podneo amandman na predlog zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu. U članu 4. predloga zakona dodaje se stav 3, a cilj je da se amandmanom dodatno definiše realizacija ugovora na daljinu.
Ugovaranjem na daljinu korisnicima finansijskih usluga omogućava se pristup najširem asortimanu finansijskih usluga koje postoje na domaćem finansijskom tržištu bez obzira na mesto njihovog prebivališta, to jest boravišta, što bez sumnje utiče i na uvećanje slobode izbora korisnika, s obzirom da sada ne mogu svi korisnici pregovarati i sklapati ugovore sa pružaocima finansijskih usluga nezavisno od mesta gde se nalaze poslovne prostorije tih pružalaca. Istovremeno se korisnicima pruža mogućnost da značajno snize svoje troškove i utrošak vremena time što će koristiti sredstva komunikacije na daljinu prilikom prikupljanja više ponuda od različitih pružalaca finansijskih usluga kada se opredeljuju za određeni finansijski proizvod. U članu 4 uređena je primena zakona u slučaju ugovora na daljinu čiji su predmet sukcesivne ili srodne usluge, ako je zaključen okvirni ugovor na daljinu na osnovu kojeg se pružalac usluge obavezuje da korisniku sukcesivno pruža određenu finansijsku uslugu ili da mu pruža više odvojenih istorodnih usluga tokom određenog perioda. Odredbe zakona primenjuju se samo na taj ugovor na daljinu, to jest ugovor na koji je prethodio pružanju tih usluga. Pozivam kolege narodne poslanike da u danu za glasanje podrže predlog zakona. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Ognjen Pantović. Da li neko želi reč? Kolega Pantović, izvolite. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, zahvaljujući odgovornoj politici vlade Republike Srbije koju je predvodio gospodin Vučić, a danas Ana Brnabić i Narodne banke Srbije, Srbija je uspela da zabeleži odlične rezultate na svim poljima, a posebno u pogledu infrastrukture. Srbija je tako uspela da postane najveće gradilište u ovom delu Evrope, gradeći moderne autoputeve, tunele, obnavljajući železničku infrastrukturu. I ova ekonomska stabilnost dovela je do toga da danas građani svih delova naše zemlje, dobijajući ovako moderne i bezbedne puteve, imaju priliku da u te krajeve dođu strani investitori, domaći i da se otvaraju nova radna mesta. Takođe, Srbija danas ima snage da misli o Srbima u okruženju, tako da se radi na putnim pravcima ka Republici Srpskoj, a nedavno nakon sastanka predsednika Vučića i predsednika Dodika, Srbija je odlučila da pomogne Republici Srpskoj sa 5 miliona evra pomagajući lokalne samouprave i sa 500.000 evra za obnovu pravoslavnih hramova u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od najboljih pokazatelja odgovornog ponašanja ove vlasti ka svom narodu. Na kraju želim da gospođi Tabaković i vladi uputim podršku da nastave sa ovakvom politikom i na taj način da pomognu našim građanima, a i Srbima u okruženju. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Jolović. Da li neko želi reč? Kolega Jolović, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvažena guvernerko, ovim amandmanom se dodatno definiše realizacija ugovora na daljinu na osnovu kojeg se pružalac usluge obavezuje da korisniku pruža određenu finansijsku uslugu ili da mu pruža više odvojenih i istorodnih usluga tokom određenog perioda. Odredbe ovog zakona primenjuju se samo na taj ugovor na daljinu, to jest na ugovor koji je prethodno pružanju tih usluga, na primer okvirni ugovor za izvršenje transakcija. Ako se pružalac usluge obavezao da korisniku sukcesivno pruža određenu finansijsku uslugu ili da mu pruža više odvojenih i istorodnih usluga tokom određenog perioda bez prethodno zaključenog okvirnog ugovora na daljinu, odredbe ovog zakona primenjuju se na prvu pruženu finansijsku uslugu, odnosno na prvu narednu istorodnu uslugu koja je od poslednje takve pružene usluge proteklo više od godinu dana. U okviru svega iznetog treba imati u vidu da poslovanje ovim ugovorima na daljinu treba da pospeši razvoj Republike Srbije uz bolji pristup ekonomskim resursima. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Srbislav Filipović. Da li neko želi reč? Kolega Filipović, izvolite. Hvala, predsedavajući. Imali smo priliku u prethodnih nekoliko dana da se kroz brojne diskusije kako poslanika opozicije, tako i poslanika vladajuće većine, a pre svega nas iz Srpske napredne stranke, uverimo u to ko je na kojim pozicijama. Mi smo na poziciji strane Srbije, branimo srpske interese, branimo interese građana Srbije i tu smo apsolutno ispred svih onih koji su kritikovali politiku Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Jasno je zašto je danas upereno sve ono što je loše
ka nama, zašto se ka nama upućuju ružne reči, zašto se upućuju kritike, zašto se vređaju i porodica Aleksandra Vučića, zašto se vređa svaki poslanik Srpske napredne stranke. Zato što radimo za građane Srbije, ne radimo za tajkune, ne radimo za strance, ne radimo za strani interes, radimo za domaći interes naših građana, da naši građani imaju stabilnu valutu, stabilne finansije, veće plate i penzije, da bolje žive. U tom smislu smo svi zajedno partneri. I mi kao poslanici Srpske napredne stranke koji ovde zastupamo interese građana Srbije i Vlada Republike Srbije i predsednik Aleksandar Vučić i Narodna banka Srbije. Hvala. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Milovan Drecun. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Mirko Krlić. Da li neko želi reč? Kolega Krlić, izvolite. Hvala gospodine predsedavajući. Gospođo guverner sa saradnicima, dame i gospodo, realizacija ugovora na daljinu najdirektnije utiče na sveukupni razvoj našeg društva. Samim tim svaki boljitak treba biti nacionalni uspeh, što bi svakako imalo pozitivne efekte i na Srbe u regionu. Izvršenje preuzetih obaveza učesnika na finansijskom tržištu unapređuje značajno sistem pravne sigurnosti, a to jeste glavni preduslov u pravcu podizanja ugleda i naroda, ugleda i države. Samo jaka i stabilna Srbija može značajno popraviti životne uslove naših sunarodnika u okruženju. Vlast koja kroz svoje zakone ruši sopstveni privredni sistem, ekonomski sistem, je prošlost ovog parlamenta, ali ožiljci su teški i teško zalečivi. Da vas podsjetim, zakonom o radu i zakonom o privatizaciji posle 2000. godine bačena je na kolena srpska privreda. Zakon o radu imao je samo jedan cilj, da rastereti fabrike i da izbaci radnike na ulicu i da stvori amorfnu masu ljudi bez nade. Radnici su organizovana snaga samo kada su u fabrici. Kada su na ulici, kada su bez posla, oni su beznačajni skup ljudi skloni raznim manipulacijama. Ovako rasterećena preduzeća bez radnika postala su laka i jeftina roba za političku elitu, njihove tajkune i strane preprodavce tuđeg znoja. To je omogućio zakon o privatizaciji koji je takođe donet u ovom visokom domu. Zbog ovakve finansijske politike neko bi morao provesti koju godinu u zatvoru, ne zbog toga što bi šteta mogla biti nadoknađena. Zahvaljujem kolega Krlić. Već zbog pravde i pravičnosti. Saglasno članu 27 i članu 87 stavi 2. i 3. poslanika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi posle 18 sati zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese akte iz dnevnog reda ove sednice. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Dragišić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Sandra Božić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đukanović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Ljubuška Lakatoš. Da li neko želi reč? Koleginica Lakatoš, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvažena gospođo Tabaković sa saradnicima, kolege narodni poslanici. Predloženim zakonom o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu pruže se zaštita korisnicima finansijskih usluga i uređena su prava korisnika finansijskih usluga. Ubrzani tehnološki razvoj i sve veći značaj elektronskog poslovanja u današnje vreme doprineli su i razvijanju novih načina za ponudu i oglašavanje finansijskih usluga. Modernizacijom platnog sistema, smanjivanjem troškova privrede u delu koji se odnosi na poslovanje platnim karticama i online trgovinom i dodatna zaštita korisnika finansijskih usluga, unapređenjem poslovnog ambijenta stvaraju se mnogo povoljniji uslovi za finansiranje, što obezbeđuje ubrzani razvoj Srbije. Prioritet Vlade Republike Srbije je unapređenje korišćenja informaciono-komunikacionih tehnologija u svim oblastima, a upravo to vidimo i iz predloženog zakona, jer elektronsko poslovanje je sve više prisutno, značajno je svim građanima, a takođe predstavlja i dobar preduslov za privredni rast. Ulaganjem u IT sektor obrazujemo stručnjake koji će svojim znanjem unaprediti oblast bankarstva i doprineti sveukupnom razvoju Srbije. A imajući u vidu tehnološki razvoj, narasle zahteve privrede, ljudi iz poslovnog sveta i građana, ovaj zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga
kod ugovaranja na daljinu je stvarno dobrodošao i u potpunosti je prihvatljiv. A na kraju bih želela da izrazim zahvalnost vama, gospođo Tabaković, za izvanredne rezultate koji su ostvareni u Narodnoj banci Srbije pod vašim rukovodstvom. Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Katarina Rakić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Goran Nikolić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Miodrag Linta. Da li neko želi reč? Kolega Linta, izvolite. Jedan od važnijih preduslova uspostave trajnog mira i stabilnosti na prostoru Zapadnog Balkana jeste rešavanje brojnih otvorenih pitanja koja postoje između država koje su nastale na prostoru bivše Jugoslavije. Jedan od temelja rešavanja tih otvorenih pitanja mora da bude jedan veoma važan međudržavni sporazum, to je Bečki sporazum o sukcesiji koji je potpisan 2001. godine od strane predstavnika država koje su nastale na prostoru bivše Jugoslavije. Bečki sporazum o sukcesiji stupio je na snagu juna 2004. godine. Nažalost, evo, prošlo je punih 14 godina, neke od država konstantno opstruišu njegovo sprovođenje. Na prvom mjestu to je Republika Hrvatska, koja odbija prije svega da sprovodi aneks 7 toga sporazuma koji se zove privatna svojina i stečena prava i u kome se veoma jasno kaže da svim pravnim subjektima i svim fizičkim licima moraju biti zaštićena, vraćena prava koja su imali na dan 31.12.90. godine, a svi ugovori sklopljeni za vreme rata moraju biti proglašeni ništavnim. U okviru Bečkog sporazuma o sukcesiji postoji stalni mešoviti komitet za njegovo sprovođenje koji čine visoki predstavnici država. Poslednji sastanak stalnog mešovitog komiteta bio je novembra 2015. godine. Tada je predstavnica vlade Hrvatske Andreja Metelko-Zgombić opstruisala bilo kakav razgovor na sprovođenju aneksa G, privatna svojina stečena prava, ali i aneksa E koji se tiče penzija, odnosno 50.000 srpskih penzionera iz Hrvatske kojima se duguju za ostale neisplaćene penzije. Dakle, ovdje je važno vidjeti mogućnost međunarodne arbitraže, da vidi država Srbije i naše ministarstvo spoljnih poslova. Da... Zahvaljujem. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Igor Bečić. Da li neko želi reč? Kolega Bečić, izvolite. Poštovani predsedavajući, ovdje vidimo da nekome smeta reformski kurs vlade, stabilna monetarna politika, stabilan kurs, naša platna kartica. Smeta im što vlada u svakom segmentu javnog života poboljšava kvalitet života naših građana. Smeta im napori predsednika Republike koji svakodnevno, otvarajući radna mesta, stvarajući klimu za investicije u Srbiji, čineći na međunarodnom planu poboljšanje i ugled Srbije. Sve to im smeta, a onda čak ponekad vidim ih i vozilima strane vlada dođu pred Narodnu skupštinu, uđu u salu, iz deku su dobili na... kaže da bi trebalo da forsiramo strane platne kartice, da ne forsiramo domaću platnu karticu, ona ne treba da postoji, ne treba u našoj zemlji da postoji ništa što je ono što Srbija daje, treba da se sprovode kao nekad samo nalozi stranih ambasada, nalozi nekih ambasadora koji misle da mogu da daju lekcije i da naš državni vrh čini ono što oni žele, ta vremena su prošla. Sada radimo u interesu građana Srbije, sada svakodnevno to predsednik Republike pokazuje, bori se za Srbiju, bori se za naše građane, jednostavno to više ne može da prođe. Može samo na ovaj način da onim koji su propali, koji su uništeni, koji ne postoji više kao što je Demokratska stranka, da pojedincima iz Demokratske stranke kažu: podržat ćemo vas, dođite u Narodnu skupštinu, pročitajte ovo što smo vam napisali, zastupajte naše interese, ali jednostavno to građani više ne prepoznaju, ne glasaju za njih, podržavaju Srpsku naprednu stranku, podržavaju predsednika Republike i potpuno sam siguran da ono što činimo u Srbiji, građani znaju da činimo najbolje za Srbiju. Hvala. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Sonja Vlahović. Da li neko želi reč? Koleginice Vlahović, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući.
Kolegi i koleginice, kažu da su muškarci dobri donosioci odluka, a da smo mi žene dobri izvršioci. Dokazali smo da smo dobre i u donošenju odluka, a i u njihovom izvršenju. Poštovana guvernerko Tabaković, vi prva na čelu Narodne banke Srbije, naša Maja Gojković na čelu Narodne skupštine, kao i Ana Brnabić na čelu naše vlade. Pohvalit ću sve zakone koji su na dnevnom redu, jer znače napredak, obezbeđenje sigurnosti korisnika finansijskih usluga i celog poslovnog sveta sistema Republike Srbije. Zasluge svakako pripadaju kako stabilnost i ekonomska i politička pripadaju Narodnoj banci Srbije, Vladi Republike Srbije, našem predsedniku Aleksandru Vučiću i naravno Srpskoj naprednoj stranci. Hvala. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Stanislav Janošević. Da li neko želi reč? Koleginice Janošević, izvolite. Hvala predsedavajući. Poštovana guvernerko Narodne banke Srbije, ne može svaka država i svaki guverner Narodne banke da se pohvali stabilnim kursom domaće valute kao što može Republika Srbija i kao što možete vi, guvernerko Tabaković. Stabilan dinar svakako da automatski znači stabilan finansijski sistem, a kada imamo stabilan i uređen finansijski sistem, onda svakako da su korisnici finansijskih usluga sigurni u ugovaranju na daljinu i sigurno će to biti i u budućnosti kada usvojimo ovaj zakon. Na uređenom tržištu, kom inače i težimo, ne postavlja se pitanje da li će, već koliko će investitora doći i započeti svoje poslovanje i takvi programi moraju da se i uvedu u praksu kako bi omogućili razvoj privrede. Naše ministarstvo privrede, na čelu sa ministrom Goranom Kneževićem, raspisalo je nekoliko projekata i javnih poziva kako bi omogućilo dalji razvoj privrede i malih srednjih preduzeća. Tako imamo javni poziv za dodelu bespovratnih 560 miliona dinara za mala preduzeća kako bi nabavili opremu. Imamo javni poziv od 250 miliona bespovratnih dinara za nezaposlene i oni koji tek ulaze u biznis. Imamo javni poziv od 143 miliona dinara kako bi se realizovali projekti infrastrukturnog razvoja kao i mnoge druge. Drago mi i ponosna sam na činjenicu kada vidim da ti vitalni resori u našoj državi imaju sinergiju, zajedno uspevaju da omoguće stabilan rast i razvoj Srbije, stoga imate moju apsolutnu podršku. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Komlenski. Da li neko želi reč? Kolega Komlenski, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući, dame i gospodo, drugarice i drugovi. Podneo sam i amandman na član 4 koji je u skladu sa amandmanima koje sam podneo na članove 1, 2 i 3. Već u ranijim diskusijama sam objasnio razloge za podnošenje ovih amandmana, smatrajući da prihvatanje ovakvog amandmana i ugradnje u zakon daleko mogu bolje obezbediti bolju primenu ovog zakona, posebno članova 13, 15, 17, 19, 21, 24 i 25 ovog zakona. To je razlog zbog čega ću u danu za glasanje i glasati da se ovi moji amandmani prihvati. Nadam se da će to imati podršku, jer pitanje socijalne ravnopravnosti u Srbiji je nešto što je tema broj 1. Ne samo što je tema broj 1, to je i osnovni razlog zbog čega Pokret socijalista podržava sadašnju vladu i predsednika Republike, jer jednostavno vidi se do 2012. godine na ovamo pitanje socijalne ravnopravnosti je gotovo uvek u prvom planu, osim ako u nekom trenutku ne dođe nešto što je mnogo i važnije od socijalne ravnopravnosti, a to je pitanje suvereniteta i nacionalnog identiteta na dnevni red. Na tome, ovaj zakon je samo jedan od zakona u nizu koji omogućuje da građani Srbije zaista mogu da sa sigurnošću očekuju sutrašnji dan. Znate, mnogo znači kada imate stabilan kurs, kada cena finansijskih usluga koje građani koriste svakoga dana pada, ne zato što se nešto čudno dešava, već se dešava ono što upravo treba da bude. Od 2012. na ovamo uspostavlja se jedan jasan bankarski i fiskalni sistem
koji potpuno u red dovodi pitanje finansija, a ovim zakonom koji je sada na dnevnom redu i čije izmene i dopune predlažem ovim amandmanima će biti samo još jedna kockica u mozaiku koja će potpomoći boljem životu građana Republike Srbije, a samim tim i većoj socijalnoj ravnopravnosti. Hvala. Reč ima kolega Marinković po amandmanu. Hvala, uvaženi predsedavajući. Pa meni ništa ne preostaje drugo kao pripadniku Socijaldemokratske partije Srbije da podržim mog kolegu Đorđa Komlenskog i njegov amandman koji se tiče i govorio dosta o tome, o finansijskoj stabilnosti zemlje. Naravno da je pitanje teritorijalnog integriteta, suvereniteta, ono što jeste par excellence političko pitanje kojim država treba da se bavi, ali suštinski kao Socijaldemokratska partija Srbije želimo da podržimo guvernera Narodne banke Srbije doktorku Jorgovanku Tabaković u njenom istrajavanju da već 6 godina kurs dinara bude stabilan i to je vrlo važan doprinos finansijskoj stabilnosti, ali ukupno ekonomskoj i društvenoj stabilnosti naše zemlje. Sigurno je i želim da iskažem posebno tu činjenicu da je ta stabilnost u mnogome doprinela unapređenju poslovnog ambijenta u našoj zemlji i doprinala tome da u prvom kvartalu ove godine u našu zemlju se slije preko 800 miliona evra stranih direktnih investicija i da ta suma može do kraja godine da premaši i čak 2 do 2,5 milijarde evra. To je od ključnog značaja za naše građane, to je od ključnog značaja za dalji ekonomski razvoj naše zemlje, za brže i dinamičnije zapošljavanje. Sećamo se da je 2012. godine stopa nezaposlenosti bila negde oko 26%, sad je ta stopa 15% i siguran sam da će guverner Narodne banke sa svojim timom doprineti da uspemo u onom što jeste jedan od strateških ciljeva predsednika Republike, Vlade Republike Srbije i ovog parlamenta da nezaposlenost padne ispod 10% i da budemo bar na nivou zemalja centralne i jugoistočne Evrope, kao što su Češka, kao što je Slovačka, kao što je Mađarska. Imamo sve potencijale za to i posebno bih pohvalio guvernera Narodne banke na vođenju jedne nezavisne politike. Kogod se bavi i ekonomskom teorijom i praksom zna da je jako važno da guverner Narodne banke prvenstveno bude jedna ličnost koja je stručna, koja ima moralni, stručni i svaki drugi ljudski kredibilitet, što dr. Jorgovanka Tabaković zasigurno jeste, i da bude nezavisna i da bude otporna na pritiske onih koji su najzainteresovaniji da vrše te pritiske, a to je Ministarstvo finansija i Vlada. U tome ona uspeva već 6 godina, vide se efekti, vide se rezultati politike koalicije na čelu sa Srpskom naprednom strankom i predsednikom Aleksandrom Vučićem. U tome će svoj pun doprinos Socijaldemokratska partija Srbije da i dalje podržavati ovakve vrste reformi koji za glavni cilj imaju novo zapošljavanje, bolji poslovni ambijent i jednu bolju i modernu Srbiju. Hvala.